o mesecu maju i danu kada je umro drug Tito. Hajnalka Buda. Žalost je bila iskrena i suze kristalno čiste. Minja Subota. Naravno, posle 4. maja ništa više nije bilo isto. Vladimir Tomčić. Tito je od strane finskih novosti dnevno sniman od 2 do 3 sata svakog dana. Tabloid. Nedelja u 14 na RTV1.